Reč ima... Samo polako, kolega Đurišiću. U redu je, sad sačekajte. Još jedan ministar želi da vam odgovori, pa vi dobijete repliku. Izvolite. Hvala. Ja ću pokušati odgovoriti na većinu ili sva vaša pitanja. Kada je u pitanju vaša zabrinutost za broj korisnika naših prava, odmah da vam kažem da je budžet povećan. Budžet je povećan za skoro 2,9 milijardi dinara upravo na konto prava. Dakle, ne samo da se socijalna davanja neće smanjiti, naprotiv, obezbedili smo prostor da ih značajno povećamo. A zahvaljujući tome što smo obezbedili taj prostor, o zakonu o kome ste govorili, zakon o finansijskoj podršci porodicama sa decom, će obezbediti najširi mogući obuhvat korisnika. Nikada do sada. Žene na selu, žene sa ugovorima o privremenim i povremenim poslovima, žene koje su radile na autorskim ugovorima, dakle, sve žene koje su uplaćivale bilo šta u budžet, po prvi put u istoriji, bukvalno po prvi put u istoriji, imaće pravo na porodiljsku nadoknadu. Nikada do sada se to nije desilo. Ovo je prvi put i to jeste revolucija u socijalnoj zaštiti. Nikada do sada to nije bilo. Takođe, kada ste pitali, i držim vas za reč da glasate za taj zakon kada bude došao pred vas, jer to je zaista značajno. Takođe, povećat ćemo roditeljski dodatak. Značajno ćemo ga povećati, zahvaljujući upravo ovom povećanju novca na ovim delovima. Govorili ste o dečijem dodatku. Suštinska zamerka za dečiji dodatak da ga dobijaju i ona deca iz porodica u kojima on objektivno nije potreban. Taj argument nekad stoji, nekad ne stoji, ali govori o tome da još uvek nismo u stanju da precizno odredimo koliko ljudi sve radi na crno. Jer to su ljudi čije prihode mi ne možemo da odredimo i zato što ne možemo da ih odredimo, zbog toga imate pravo i na socijalnu pomoć i na dečiji dodatak, jer jednostavno formalno izgleda kao da nemate ništa, a suštinski radite na crno. Da bi se između ostalog izborili sa tim, ne samo kroz mere inspekcije rada, a govoreći o inspekciji rada, sada ćemo uraditi nešto što takođe nije urađeno u ovoj zemlji nikada. Konačno će biti doneta u naredne dve godine, dakle po fazama, u sledećoj godini prva faza, do kraja, dakle, 2017. još jedna. Dakle, uradit ćemo konačno socijalnu kartu. Kada se uradi socijalni karton, vi ćete konačno moći da znate kako je moguće da neko ima automobil, a da prima socijalnu pomoć i da nije prijavljen nigde i da ne radi ništa. Dakle, i to ćemo uraditi i za to su predviđena sredstva ovde i to je taj način da precizno odredimo kome ide dečiji, na primer, dečiji dodatak. Takođe, uvodi se mera i još jednog mesečnog dečijeg dodatka na kraju godine, odnosno u septembru, kada oni koji su završili tu godinu srednje škole, dobro je završili, samo su prošli, eto, spremni smo da pomognemo, spremni smo i tu da nagradimo određenu vrstu ponašanja i to se nikada do sada nije radilo, a sve zato što možemo, zato što je privreda bolje radila. Govorili ste o stranačkom zapošljavanju. Ajde ovako da budemo, znači jezik brojeva tu ne može da bude ni laži ni prevar. Od 7. decembra 2013. godine, kada je izdata zabrana zapošljavanja u javnom sektoru, prema evidenciji penzionog fonda, dakle, prema evidenciji o prijave na obavezno socijalno osiguranje. Broj ljudi u javnom sektoru je smanjen za 55.775, a broj ljudi, dakle, prijavljenih koji plaćaju doprinose, obavezne doprinose na penzionog i socijalno osiguranje, je 138.723 u privatnom sektoru. To vam je ta razlika. Nema, dakle, nema tu šta ni da se laže, ni da se krije, zato je penzioni fond ove godine ostvario 13,4 milijarde dinara više uplata nego što je planirano. Iz toga finansiramo sve ovo. To ne može da se politizuje. Ovo je jezik novca, 13,4 milijarde. Morat ću da ispravim predsednika, 37% ove godine dotiramo za penzije, što je značajno smanjenje. To govori, zahvaljujući ome, da je privreda radila bolje, uplatila više, da ima više zaposlenih. To jednostavno, tu nema prostora za statistiku. Ali kad govorimo o statistici, 2012. godine, broj zaposlenih, po istoj ovoj metodologiji koju radimo i sada, koju nismo mi izmislili, koja nam je data, koju smo nasledili od onih pre nas, broj zaposlenih je bio 2.228.343. Danas, 2.813.975. Stopa nezaposlenosti te 2012. po istoj ovoj metodologiji je bila 23,9, danas je 13,8 i to je zvanično.
Ovo su zvanični podaci Zavoda za statistiku. Dakle, nema prostora da se na bilo koji način ovo politizuje ili objašnjava da smo radili nešto drugo. Smanjenje koje vidite na budžetu za ovaj razdel jeste dokaz da država bolje funkcioniše. Nacionalna služba o kojoj ste govorili, po prvi put se više ne dotira iz državnog budžeta nego od svojih prihoda, a prihodi Nacionalne službe zapošljavanja su doprinosi za slučaj nezaposlenosti. To vam je još jedan dokaz o većem broju zaposlenih. Mi smo prošle godine, pretprošle i svake ranije godine morali da dotiramo za to. Sada to više ne radimo jer su oni sami zaradili. Jer su, zahvaljujući povećanom broju zaposlenih, taj novac postoji. Inače, da znate, preko Nacionalne službe zapošljavanja je zaposleno kroz ove aktivnosti nekih skoro 42.000 ljudi. I ove godine očekujemo bar toliko i nadamo se naravno i više. A za aktivne mere zapošljavanja prošlo je preko 140.000 ljudi. Takođe, i to da znate, i to vam je opet dokaz povećane zaposlenosti, i to vam je opet dokaz da se više uplaćuje i u PIO fond i u sva ostala socijalna davanja i to. Da smo isplatili dugove vojnim penzionerima, da smo isplatili dugove poljoprivrednim penzionerima, da smo isplatili čak i dugove koje su naši sunarodnici na Kosovu i Metohiju digli ruke od njih, a to je nadoknada za slučaj nezaposlenosti koja se isplaćuje od 2003. godine i kasnilo im se sa 6 plata. Kasnilo im se sa 6 nadoknada. I to smo, to je milijardu i 725 miliona. I to smo isplatili. Nismo nikakve dugove ostavili za sebe. A to smo uspeli zato što je povećan broj zaposlenih i nema drugog objašnjenja. To je jednostavno tako. Inspekcija rada je do sada, do 2. decembra, pronašla 16.408 neprijavljenih radnika, a odmah nakon njenih rešenja prijavljeno je 12.250 radnika. Odmah. Računajte naravno i na to da imate ono što zove halo efekat, pa poslodavci čuju da inspekcija rada dolaze, pa smo onda takođe uvidom u registar obaveznog socijalnog osiguranja videli da čak i poslodavci kod kojih smo našli jednog ili dva neprijavljena radnika, prijavili ih po našim rešenjima, počeli su da prijavljaju i više nego što smo našli. Jer su svesni da ćemo se vratiti kao što smo se i vraćali. Pa smo se od juna do septembra ove godine vratili u sva preduzeća koja su imala više od 3 neprijavljena radnika. I tamo smo otkrili da 75% njih je sačuvalo prijavljene radnike. Dakle, nije bilo one prevare sa otpuštanjima. E, to su konkretne stvari o kojima ne možemo govoriti politički. I dakle, kao što vidite, one daju razlog za optimizam da će ovaj budžet biti baš ovakav kakav jeste. Hvala. Hvala, Marko Đurišić. Pa ja pre svega želim da odgovorim predsedniku vlade. U budžetu strana 97, ulaganje od posebnog značaja, subvencije privatnim preduzećima, na kraju firma Endava DOO Beograd. Ja ne znam zašto se ona nalazi u budžetu ako vlada nikad nije odobrila subvenciju toj firmi, kao što ste vi rekli, i sad znači da neko nije u pravu. Da li Aleksandar Vučić, koji je to malo pre meni ovde izjavio i svi smo čuli, ili Aleksandar Vučić koji je poslao predlog budžeta u Skupštinu? Ja mislim da ovo zahteva objašnjenje. Jer sasvim sigurno ne mogu da tražim objašnjenje brojeva ministra koji je upravo izjavio da je za prethodne 4 godine u Srbiji 600.000 ljudi našao posao. Ja verujem da bi od tih 600.000 ja znao makar jednog. Ja ne znam ni jednog. Nijednog ne znam koji je u vašoj Srbiji našao posao. Ali možete da odete u bilo koje javno preduzeće i da vidite tamo stranačke kružoke SNS-a i drugih vladajućih stranaka. U svakom javnom preduzeću stotine i stotine ljudi sedi. Ne radi ništa, sedi za računarima, piše komentare. I to je realnost u Srbiji. O kakvih 600.000 ljudi zaposlenih u Srbiji vi pričate? Probajte, pa ja ne mogu da nađem tu statistiku u kojoj vi pričate. Evo vam sajt Ministarstva financija, evo njihove tabele, formalna zaposlenost povećala se za 17.000 ljudi. Za 17.000 ljudi, ministre, stoji na vašem sajtu formalna zaposlenost povećana od početka ove godine do septembra meseca. To stoji na vašem sajtu. Ja ne mogu da polemišem s ovim podacima, jer ne znam odakle dolaze. Kao i činjenica da Endava DOO Beograd nije dobila pare, a one se nalaze u budžetu. 11 milijardi. Jel o tome treba da glasamo? Hvala vam. Da, evo, dobit ćete odgovor. Čita
pitate budućnost, ne ono što je bilo. Ako mogu da vas zamolim samo za malo pažnje, dakle, naravno da ste opet pokušali da manipulišete onim što sam rekao, sad ću da ponovim, da sebe citiram od malo pre. Dakle, nismo isplatili ni dinara kompaniji koju ste pomenuli. To sam vam malo pre rekao. Sad vam ponavljam, nećemo isplatiti ni dinar. Kako saznajem, ne, piše u ukupnoj sumi, a ne piše određena suma. A da li će sve ove firme dobiti novac, to ćemo još da vidimo. To je predviđeno, da li će one dobiti, neke sigurno neće, a neke nove hoće. Neke sigurno neće. Ne. Da vam kažem nešto. Da vam kažem nešto. To što vi, to što je vama smešno i to što pokazujete nepristojnost, to što dobacujete, to što vičete, to što pokazujete vaše crteže koji ne mogu da dočaraju koliko ste toga pokrali kroz stečajne postupke, pa polazite od svih drugih na različite načine. Ja ne mogu da vam pomognem. Ali ovde ni Sigmund Freud ne bi mogao da pomogne, da vam ja iskreno kažem. Teško je vama naći pomoć i bilo kakvu podršku, da vam iskreno kažem. Ali nadu nikada ne treba gubiti. Dakle, imamo mi u pipeline-u bezbroj takvih mogućnosti. Prvo, nije u budžetu, kao što vi dobro znate, gospodine Đurišiću, nego pišu kompanije za koje će, je moguće da se izdvoji novac. Da li će se izdvojiti, o tom potom? Još nisu potpisani ugovori sa tim kompanijama, ni sa jednom od ovde 30 kompanija koje su navedene. Da li će biti, o tom potom? Vlada nije donela odluku i neće doneti tu odluku. A Freuda ne vredi, ništa ne može da vam pomogne. Jednostavno ne ide. Ali ja verujem, koliko imamo još nekoliko meseci, još nekoliko meseci neće biti Freud ni potreban u ovoj Narodnoj skupštini. Na nekom drugom mestu ćete morati da ga potražite. Dakle, dame i gospodo, da vam nešto kažem. Postoje ljudi ozbiljni i ljudi koji mogu nešto da urade u politici, a postoje i oni ljudi koji ne znaju šta će sa sobom, a kamoli šta bi sa nekim drugim ili određenim činjenicama. Ja da im pomognem, pokušavao sam, nije vredalo, od toga sam odustao. Danas vidim da ne ide i nešto drugo. Vi ljudi, jel vi sebe vidite, ljudi? Pa vas nije sramota da se tako ponašate? Pa tako se u Skupštini nikad niko nije ponašao. Pa ovde ste do juče išli, žao mi je što vas predsednica ne opomene, ali nije važno. Sad želim da objasnim građanima. To su oni ljudi koji su do juče i vodili kampanju preko svojih medija, dolazili tu u poslaničke grupe većine, želeći verovatno se fizički obračunaju sa nekim. Evo, ja se tresem od straha koliko ste hrabri i opasni. Rekli su kako ću da pobegnem od njih iz ove Narodne skupštine. Ne bih otišao iz ove skupštine dok ste vi tu, nema tih para, nema mi bolje zabave, da vam iskreno kažem. Toliko su mi ozbiljni i teški dani da mi je najlepše kada vas gledam. Ali ti ljudi su, sem što mene zabavljaju, što je dobro, uradili nekoliko loših stvari, stvari koje se nikada u Skupštini nisu dešavale. Dolazili su u klupe većine, neke su provocirali, neke su psovali, nekima su psovali majku, umeđu vremenu je majka tim narodnim poslanicima preminula, nisu se setili ni da kažu izvini. Da je bilo obrnuto, digli bi dreku, pričali bi ko zna kakve bajke i priče. Uzre čak ste i pljuvali ljude, što baš ne odgovara ljudima, što baš ne odgovara ljudima koji se diče moralom, čašću i poštenjem. Ali je meni dobro da sam shvatio šta su vaše sposobnosti. To je likovna sekcija. Likovna sekcija kočika Freuda i to je jedino što može da vam pomogne. I ja verujem da ipak mogu da vam budem od pomoći i podrške. To nije beznačajno, ali ja bih molio, ako može kamera, njih da slika sve vreme, da ljudi vide o kakvim ljudima je reč. Da prosto svi ljudi shvate o čemu je ovde reč. Da samo vide njihov pogled, osmeh, lice i prst. Šta sve vreme time rade.
Osim ako nećete majku da mi psujete. Ili mrtvog oca, ili nekog drugog, Martinoviću ili nešto drugo. A nećete u mikrofon, to ćete ovako. Nećete u mikrofon, ali ćete ovako. Ajde da vidim to. Ajde da vidim kako ste hrabri i da vidim kakve ste muškarčine. Samo nemoj da šaljete žene, kao što ste obično radili. Treba da se stidite šta sve radite u Narodnoj skupštini. E, ovaj podseća na Zagora Teneja i Čiko Gonzalesa, Kajetano Felipea sa ovim jelenskih mirogova. Dobro, da mi vratimo u ozbiljne stvari. Mi ćemo morati da uložimo mnogo više ili ovaj novac nešto više čak od toga iz TBR-a, verujem za veći broj kompanija. Ali ova kompanija, posle razgovora koji smo imali sa predstavnicima našeg IT sektora, neće dobiti taj novac. Mislim da ste, Ana, vi to objasnili i predstavnicima ove, ako je u pitanju britanska kompanija. Dakle, u pitanju britanska kompanija, objasnili smo im da oni to neće moći da dobiju. Vama hvala na pažnju, još jedan put hvala na korektnosti. A što se vas tiče, čim je ozbiljna rasprava, vi nemate šta da kažete. Samo kao Čiko i Zagor onda se javite i počnete da nešto vadite te crteže i da prizivate Čika Frojda u pomoć. Ali uskoro vam stiže druga vrsta pomoći, da vas oslobodi ovih teških dužnosti. Hvala vam najlepše. Hvala. Nisam da mi pomenu. Da, naravno da ne. A ne, ja sam kod COVID-a, ja ne vidim. Ja ne vidim te natpise, imam veliku dioptriju, ako nemate ništa protiv, da postojimo i mi sa velikom dioptrijom. Nismo savršeni, ali šta ćete? Šta? Dakle, ne, stvarno ne razumem ovaj performans. Jeste svaki put iznenađenje sve veće i veće, ali ne razumem, pa ću dati reč nekom koga ću razumeti. Miro Petrović. Miro Petrović, izvolite, poslanice. Evo. Poštovana predsednice, uvaženi predsedniče vlade, članovi kabineta i dragi kolege i koleginice. Pa evo, ja ću pokušati da malo vratimo ovo sada u ozbiljnu formu. Poslanička grupa PUPS-a će dati podršku ovom, što bi rekli, dobro skrojenom budžetu. I htela bih da samo ukratko podsjetim da smo mi, da je poslanička grupa PUPS-a zajedno i sa penzionerima Srbije, a to je bila i tema prethodnog govornika, podržali premijera i koncept fiskalne konsolidacije upravo u trenutku kada je to zaista bilo teško, ali su penzioneri kao krajnje odgovorni ljudi koji su pri tom izidali ovu zemlju i ostavili sve ovu amanet, a nažalost poslednjih 15 godina se to sve urušavalo, shvatili da imaju isti koncept kao što je malo pre izjavio i premijer, a da je podršku toj ideji imao i od premijera Rencija, da jednostavno ovoj državi nekada treba pomoć i tako su pristali i dali podršku smanjenju penzija i plata, naravno, u javnom sektoru. Nije to bio lak trenutak ni za koga i nisu oni ljudi koji imaju mnogo para, ali su bili svesni kao i uvek i odgovorni i ozbiljni kao i uvek i shvatili da je u pitanju njihov egzistencijalni problem. Ako biste pitali bilo kog penzionera sada, svako od njih bi vam rekao da ono što je njemu najvažnije da su to sigurne i redovne penzije. I upravo smo sada došli do ovog budžeta i došli do toga da su se finansije sredile, da može da dođe do povećanja penzija 1,5%, ali o nećemo procentima ni govoriti, jer u ovom trenutku to nije ni toliko bitno koliko je bitno da mi zaista imamo sređenu finansijsku situaciju, da više ne mora da se razmišlja o tome što bi rekli da li će se poštor pojaviti ili ne. Htela bih i da kažem da se slažem potpuno sa premijerom koji je danas rekao da su penzioneri ljudi koji se najviše raduju
zapošljavanju mladih i otvaranju novih radnih mesta, ali ne samo zato što će se time direktno puniti budžet i stvarati ta realna sredstva, već i zato što u ovoj armiji nezaposlenih se nalaze njihova deca, njihovi unuci i unuke i da će samim tim sebi olakšati svoj budžet upravo na taj način, jer sada finansiraju i izdržavaju dobar broj ukućana. Ono što bih još htela da kažem, to je da naravno ova pomoć koja je bila 23. jednokratna pomoć penzionerima, da se nadamo da to neće biti jedino, da ćemo svaki put i u ovoj narednoj godini i svake sledeće godine kada se pojavi neki višak u budžetu, ta sredstva uputiti upravo onima kojima su najpotrebnija, a to su zaista penzioneri Srbije, gde mi imamo preko milion ljudi sa primanjima ispod 25.000. Htela bih samo da se na kratko osvrnem i na javni sektor iz koga ja dolazim. Pohvalno je to što je planirano u budžetu da se sada sredstva koja se uplaćuju, odnosno prihodi koji se ostvaruju iz dobiti javnih preduzeća, uvećaju, ako sam ja dobro videla, za neki 75%. U prošloj godini, odnosno ovoj 2016. planirano je bilo da javna preduzeća iz dobiti uplate 8,6 milijardi. Moram da podsjetim da javno preduzeće Pošta Srbije je samo uplatilo 2 milijarde i 200, ja mislim, i to je negde otprilike 25%. Podsjetiću i da ima 15.000 zaposlenih sa prosečnom platom od 42.000. Sigurna sam da ćemo i u ove godine, odnosno 2017. imati taj neki približni procenat od 25% sigurno dobiti koju možemo da uplatimo, ali smatram da pored nas, pored EMS-a, pored Telekoma, pored aerodroma, postoji još gomila preduzeća gde moramo da uvedemo red. Mi imamo samo na nivou Republike 34 javna preduzeća, na nivou cele Srbije 691, ja mislim, što komunalno, što javno. I mislim da je prosto to prevelik broj. Možda i nije, ali ajde da jednom sagledamo tu situaciju i da napravimo tačan presek i da prosto sva ta javna preduzeća usmerimo na pravi način, znači svuda gde je država osnivač i gde ima svoja uložena sredstva, da se uozbilji situacija, da ljudi shvate da moraju da odgovorno rade svoje poslove i da su sva ta javna preduzeća upravo i oformljena da bi punila budžet, pored usluga koje moraju da obavljaju. Mislim da je tu veliki problem i zakon o javnim preduzećima, mislim da tu ima dosta posla, da bi trebalo taj zakon izmeniti, da bi trebalo postaviti malo drugačije kriterijume, ne možemo sva javna preduzeća staviti u isti koš, ali sam sigurna da je izražena spremnost, premijer je to pokazao, mislim da će ovde najteži deo posla biti upravo kod ministra privrede, ali takođe i kod ministra Krkobabića, koji je zadužen za tu koordinaciju javnih preduzeća, i mislim da ćete morati da uradite taj suštinski početni deo da bismo mogli da pored 3-4 preduzeća koji uplaćuju dobit u budžet, da se tu pojave još i druga koja očigledno neka sredstva zarađuju, ali ih usmeravaju na pogrešnu stranu. Ja bih samo da podsjetim da mislim da tu prosto država treba malo da se seti nekih osiguravajućih kuća gde država ima svoj kapital, gde je osnivač, imamo i naše banke, nemamo baš uplate iz njihovih dobiti, pa da eto malo nekako još tu disciplinu zategnemo i mislim da prosto pomaci se vide, kogod pošteno hteo da sam se sobom na kraju krajeva razgovara, mora da prizna da smo krenuli napred, da smo zaustavili onaj duboki pad u kome smo bili i da jednostavno treba da svi zajedno damo podršku napretku ka kome smo krenuli. Znači, još jednom ponavljam, mi ćemo dati podršku poslanička grupa PUPS-a o budžetu koji je pred nama. Hvala. Hoćete da odgovorite? Sad, da. Lista ne može kada je puna, sad se javite. Da. Ne valja sistem. Izvinjam se.
Pre svega vama hvala za podršku i nekoliko stvari koje jesu veoma važne. Krenuću od javnih preduzeća, u pravu ste, ukupno ih imamo sa komunalnim preduzećima oko 690 i ne veliki broj njih, a javna preduzeća su preduzeća koja po prirodi stvari imaju značajnu prednost ili monopolski položaj ili obavezu da zarađuju novac koji bi trebalo da isplaćuju, dakle, jedan deo profita da isplaćuju bilo lokalnoj samoupravi, bilo pokrajini, bilo republici. I zato verujem da mnogo toga možemo da popravimo. Nešto je bolje stanje u pojedinim javnim preduzećima. U mnogima još nije dovoljno dobro. Bolje je stanje u Dunav osiguranju nego što je bilo pre dve godine. Kada ste pominjali osiguravajuće kompanije, ponovo postoje ljudi koji su zainteresovani da kupe Dunav osiguranje, što nije moglo da se zamisli dve ili tri godine. Što ne mislim da je u ovom trenutku pametno, ali samo kažem da je to, rekao bih, dobar lakmus papir za ono što smo uspeli da ostvarimo u prethodnom periodu. Što se tiče naših najvećih javnih preduzeća, naravno da je ubedljivo najznačajnija Elektroprivreda Srbije i po broju zaposlenih i po svojim prihodima i rashodima. Mislim da još mnogo toga možemo i moramo da uradimo u Elektroprivredi Srbije, ali stvari i tu idu, rekao bih, polako, sporije i slabije nego što bismo mi želeli i očekivali, ali stvari čak i tu idu na bolje. Želim takođe da kažem da smo izdvojili značajne sredstva, što danas nisam rekao, u Kancelariju za kapitalna ulaganja, što znači da ćemo naredne godine obnoviti veći broj objekata, škola, bolnica i domova zdravlja. Dakle, mnogo biste se obradovali kada biste išli po Srbiji pa da vidite kako nam izgleda nova škola u Beloj Palanci ili kako nam izgleda nova škola u Svrljigu ili kako će da izgledaju hale i sale i tako dalje. Dakle, kad kažem ne mislim na vas, Miro, za vas znam da putujete, već mislim na sve druge ljude u Srbiji, da mogu da vide neke od najsavremenijih objekata u mestima u kojima to ne bi očekivali. I prosto mislim da ta borba u kojoj smo krenuli da obezbedimo normalne uslove za život svoje našoj deci i da ljudi mogu da vide da, čini mi se, uspevamo polako ali sigurno da napredujemo, da je to nešto što je dobro i od interesa za celu zemlju i za sve naše građane. Imamo tu još mnogo problema i morat ćemo stvari da menjamo, jer i u hemijskom kompleksu, ali i u železnicama, ne mogu da kažem da ide idealno, još mnogo problema imamo, ali ide bolje. I isti je slučaj i sa Srbijagasom, voleo bih da to ide brže, bolje i da ide mnogo bolje, ali nešto je drugačije nego što je bilo. Eto, to je ono što mogu da kažem. Tako da, da li sam zadovoljan? Nisam, ali da li je bar nešto bolje nego što je bilo? Jeste. Jer uvek vam na kraju godine dođe, u septembru dobijete jedan izveštaj, a onda u novembru, krajem novembra dobijete potpuno drugačiji izveštaj. Da se ubijete, ali niste mogli da reagujete umeđu vremenu, pošto je to odjednom za dva meseca ispadne. I tako stalno, ali to su, ali kad naučite na to, onda više, ili kad prođe jedan put ili dva put, onda valjda treći put neće moći da se dogodi. Da dođemo do onoga što je bila srž vaše diskusije, i to jeste pitanje penzionera, pokušat ću još jedan put svakom penzioneru u Srbiji da kažem kako i na koji način se penzije isplaćuju. Pošto sam slušao stalno priče kako to postoji negde i kako penzije postoje u fondu, samo ih neko nije izvukao i ne isplaćuje ih, nego koristi taj novac za nešto drugo. Dakle, nama fond, kako je rekao gospodin Vulin, neuporedivo bolje funkcioniše danas nego što je funkcionisao pre dve godine. I fond skuplja umesto nekadašnjih 42% potrebnih sredstava, potrebnog novca za penzije, a to se skuplja iz poreza i doprinosa na plate. Dakle, nama penzije zavise od zaposlenog, od broja zaposlenih i punjenje fonda. Danas fond prikuplja 63% od nekadašnjih 42%. Dakle, drastično uvećana zaposlenost, drastično uvećani prihodi fonda po tom osnovu. Šta sledi iza toga? Mi dalje ipak isplaćujemo gotovo 40%, da li je 37 ili 40, ja mislim da sam ja bliže, ali mi nadam se da ćemo završiti godinu sa 37, dakle, sve jedno. Dakle, taj novac
40%, dakle svakom penzioneru koji prima recimo 30.000 dinara, mi 12.000 dinara isplaćujemo iz budžeta. Mi ono što dobijemo od poreza i doprinosa bilo bi dovoljno za 18.000 za penziju. Tih 12.000 mi svakoga meseca isplaćujemo iz budžeta. Nema tih para, ne postoje, pojedeni su, neko ih je pojeo, neko je pokrao, neko je u procesu privatizacije finansirao deficit umesto da ulaže u proizvodnju i u zapošljavanje ljudi. Nema ih. Dakle, mi moramo da budemo ekonomski veoma uspešni. Ekonomski veoma uspešni, da bismo uspeli da tu penziju isplatimo. Zato želim penzionerima da kažem, koje to ne mora da interesuje, ali mislim da je važno jer njih interesuje, penzionere interesuje budućnost. Penzionere, ma kako to nekima smešno zvučalo, interesuje budućnost ove zemlje i oni su se borili za ovu zemlju i to najbolje znaju i najbolje razumeju. Suština je u tome da mi pokušavamo da napravimo takav odnos u kojem nam povećanje od 2, 3, 5 i 6% neće biti problem, ali za to nam je potrebna značajno jača privreda. I to ti ljudi razumeju. Siguran sam mnogo bolje nego neki drugi. Oni koji su se pravili pametni pa rekli daj mi ono što mi je neko dao na neodgovoran način, a što je finansirao iz privatizacionih prihoda pljačkom ili što je finansirao zaduživanjem, da ti ljudi znaju, da ti ljudi znaju da ne bi imali penziju danas da smo to prihvatili. Da smo njih slušali danas ne bismo imali penzije. I to ljudi treba da znaju, to je istina živa. I to je puna istina. Govorili su mi danima traje ta vrsta kampanje kao nekome ste nešto oduzeli. Ne, dali smo i borimo se svaki dan. Kažu stići će ti uplatnica od ovoga. Nijedna mi uplatnica nije stigla ni od koga. To je kao kad smo prošle godine dali prosvetnim radnicima, pa je bio forum Beogradskih škola, nećemo da primimo, vratit ćemo, niko mi nije vratio. Niko mi nikad nikakve pare nije vratio. A odmah bih dao u budžet. Podrazumeva se. Ali neće niko. Ali je važno samo da se ide protiv nekoga i protiv nečijeg truda. Važno je da se ide protiv nečije borbenosti. Važno je da se kaže nešto protiv nečijeg rada. A znate, Ivo Andrić je govorio, podsmevači su retko kad ili nikada u pravu. A to je najlakše da radite. Uvek možete da izgovorite šta hoćete. Super je. Imate stručnjake koje pogledajte. Jel vam nije dobro? To mora da je neka specijalna doza. Ovo je čovjek slajdovima komunicira. Jeste videli to nekad? Ajte onaj autoportret iznesite vaš. Onaj vaš autoportret od malo pre pokažite narodu. Ljudi, ovo je takmičenje za pantomimu izgleda. Dobro, ajde da se ja vratim vama i da ozbiljno odgovaram, da penzionerima odgovaram, ne vredi. Izgleda je nešto, ne znam gde se ovo kupuje, da vam pravo kažem. Nisam to probao u životu. E sad, uvažena gospođo Petrović, veoma je važna sledeća stvar. Da mi pokušamo da obezbedimo podršku penzionera, jer bez penzionera mi ne možemo da ostvarimo sve druge reforme. I ja sam sasvim ozbiljan kada o tome govorim. Oni su nam potrebni za sve druge reforme. Oni su učestvovali u svim ovim rezultatima. I kada budemo, da vam to sad kažem, imali najsnažniju lovačku avijaciju u regionu, koju nabavljamo ove godine i odvojili smo sredstva za prvu ratu koju treba da platimo, kada budemo imali najsnažnije odbrambene sisteme, protivvazdušne sisteme, to treba da takođe svi znaju da su dobrim delom, neću da kažem najvećim delom, zaslužni penzioneri. I ja sam im na tome veoma zahvalan. Jer mi smo se dugo borili i dugo obećavali. Pričali smo jednom, dva ili tri MiG-29-ke, time ćemo da budemo vele sila. Sad ćemo da imamo 10, 11, 12, pa vi gledajte kako će to da izgleda. I to ćemo sve da uspemo da uradimo zahvaljujući podršci naroda, zahvaljujući podršci ljudi koji su razumeli šta je to što radimo. Jer bez napretka ekonomije mi ne možemo da uradimo ništa ni u jednoj sferi. To što neko kaže dajte više para ovamo, ne možete da date nešto što ne postoji. To morate da zaradite. Upravo zato su morale da se vode sve moguće kampanje. Pričali smo o tome kako su
penzioneri plašeni, govoreno o kataklizmi. U nekim zemljama u okruženju koje su bogatije od nas 14 puta su snižavali penzije. A mi danas samo razgovaramo o tome kad, kako i koliko ćemo da uvećavamo, a ne da smanjujemo bilo kada ponovo, kao što smo morali zbog neodgovorne politike koju smo nasledili, čije smo rezultate nasledili. Upravo zato je vođena kampanja u prethodnom periodu i o tome kako sam tobože nešto govorio o porodiljima. Danas je Aleksandar o tome mnogo govorio. Na kraju se ispostavilo da su lagali svaku reč, da su mi pripisali reči, otišao je onaj što je lagao, što je montirao film. Pripisali su mi da sam govorio za porodilje ono što sam govorio za ljude poput mene. I fizičke snage i godina kao što sam ja, složit ćete se, ne mogu baš da rodim dete, nije baš logično i nije normalno. Ne, to vama prepuštam i tu obavezu računam, svašta ste našli na trafici da popijete, može i to da se desi. Ali da vam kažem, da se vratimo na ozbiljne razgovore. Dakle, suština je u sledećem. Morali su da predstave vladu, pošto ne mogu objektivnim rezultatima ništa da kažu. Užasno je teško napadati ovaj budžet. Mučio bih se da sam u opoziciji, kako da pronađem ugao za napad. Neretko sam to pogrešno radio, nekad sam to ispravno radio. Za ovaj budžet bih se mučio da pronađem dobar ugao za napad. Problem je u tome što su oni upravo to koristili, najprljavija sredstva u međuvremenu. Od porodilja do direktnog napada ovde na Marijana Rističevića. Izmišljanja šta je on rekao. Lažnog citiranja reči koje nije izgovorio. Do najtežih psovki i svega drugog. I posle toga vođenja najbrutalnije kampanje protiv istih ljudi. I primetit ćete jednu stvar. Evo ga, izašao je sa autoportretom ponovo. Lepo su vas naslikali. Moram da priznam, baš su vas lepo naslikali. Mogli su i malo bolje, posebno posle uzimanja ovoga na trafici, ali i to je u redu. I to vas relativno verno prikazuje. Dakle, nešto piše, ne znam šta piše, prepoznao sam autoportret, a ovo drugo ne mogu pravo da vam kažem ni da vidim, a i ne komuniciram s onima koji slajdovima komuniciraju. Šta da radim, ja sam mislio da čovjek ima neke druge načine za komunikaciju, ali je to u redu, to je sve u redu. Je li to nešto prstima pretite, nešto želite, nešto... A ovako oči izgledaju kad se šire zenice. A njemu svaki dan šire zenice po tri puta, ljudi. Nešto, to je nešto teško na trafici što se uzima. Dakle, dame i gospodo, nešto vi dobacujete, nešto biste opet da dobacujete. Gospodine Đurišiću, žele da vam kažu da niste opozicija. To žele da kažu i Čanku, to žele da kažu i Jovanoviću, to žele da kažu svima vama. Vi niste opozicija. Opozicija ste samo ako opsujete mrtvog oca nekome ili ako opsujete majku nekome nepokretno. Tad ste opozicija. Niste opozicija u suprotnom slučaju. Nemojte da brinete, moje posao da govorim, da vas edukujem, da naučite nešto, pošto niste vreme u Skupštini iskoristili da naučite nešto. I to ću da radim u budućnosti. A dolazim sutra da nastavim isti posao, da ne brinete. Ponovo dolazim da vas edukujem, da ne brinete. Dakle, ponovo dolazim, jedini problem koji vi imate sa mnom je taj što nisam... Prvo, nemojte da vičete i nismo na ti. Drugo, nisam ni žena da biste me tukli kao što ste tukli onu ženu u Narodnoj skupštini. Niti možete, niti ću vam to dozvoliti. Dakle, te trikove, zvali su me ljudi, da vam kažem, iz jedne kafane u Čačku. Rekli su mi da ste uvek primitivni, ali ja im nisam verovao. Ja sam im govorio, nije nemoguće da je taj čovek takav. Ja dolazim sutra, imam čitave dane za vas, ljudi, nemojte da se sekirate. Sednicu prekida predsednik Narodne skupštine koji je odredio do kada traje sednica danas. U 15:30 je predsednik rekao kada će to da bude i do kada će sednica da traje. Ali ja uživam u ovoj diskusiji jer vidite kolika je nervoza. Sada vam otkrijem zašto je nervoza tolika. Zato što ima još jedan kandidat
sem ovog koji se na trafici snabdeva ozbiljnim napicima, ima još jedan kandidat koji neće još dugo da sedi u ovoj Narodnoj skupštini Republike Srbije po svoj prilici, zbog narodnog raspoloženja. Pošto je to tako, nervoza, dostiže svoj vrhunac. I sad bi oni želeli sledeću stvar. Želeli bi da i Maja da reč, ali da onda kažu da su prekinuti, da se bune i da nisu imali sve vreme koje je po poslovniku predviđeno. A kad im kažete pa imaćete sutra i doći ću i sutra da vam odgovorim, oni neće i ne znaju zato što su sad svratili do trafike i sad se dobro osjećaju i veruju da mogu da urade nešto, baš kao što su napadajući tu ženu zajedno sa ambasadorima u Narodnoj skupštini Republike Srbije. E, sutra stižem ovde na matine, da vas podučim o budžetu, da vas naučim civilizovanom ponašanju u Narodnoj skupštini, da vas malo i opismenim, da znate nešto o tome kako da se obraćate drugim ljudima, ali da istovremeno naučite nešto i o budžetu. To što vi... Pa prekidam zato što sam se uplašio da ćete da me napadnete. Računam, toliko ste jaki i hrabri, a ja se vas strašno mnogo plašim. Strašno vas se mnogo plašim da ne mogu ništa drugo. Šta im onda? Poslanič, a molim vas, što ste izgubili sada živce? Izgubio je živce upravo zbog onoga što sam vam rekao. Nemojte da vičete, poslanič, obično u ovo vreme imamo ovu situaciju. Poštovana predsednice, i upravo je iskoristio istu sintagmu kao i kad je tukao onu ženu u Narodnoj skupštini. Umesto gde bežite, gde bežite. Isto je vikao i na nju, uzbuđujući se, onda je udario u rame. Isto je to pomislio i sada. Ja ne bežim nigde i ne bežimo nigde, pa i ne bežimo nigde. Mi govorimo, pa sednica traje do 21 sat. Pa rekla predsednica skupštine danas... Pa nemate, ja govorim, kao što ste primetili, pa vi me prekidate. E, dakle, pošto smo ustanovili da ne bežimo, nego da ćemo da ostanemo ovde, a doći ću i sutra, da ne bismo bežali i sutra, nego da vas naučimo šta je civilizovano ponašanje, i ovo nije kafana, da biste vi pregovarali i vikali, kao što u kafani ste navikli da vičete, što je u redu, imate pravo kad platite, ali ovo nije vaša Narodna skupština da biste imali pravo da se ponašate suprotno poslovniku i svim pravilima. Ali me strašno zabavljate i ne bih propustio taj veoma mudri napad sutra koji će da rasturi i pocepa u param parčad sve naše ideje, a ovaj budžet da o njemu ne govorim. Mogu da mislim kakve će to reči da budu od Sartra do Seneke. To se neće znati da li je više citiran Pekić ili Andrić. Ako ste jedno delo i jednog od njih, ali ajde, dobro je naše školstvo, dobar je naš prosvetni sistem, računam Šačeviću da su ga naterali bar jednu knjigu da pročita. Dobro, da mi sad pogledamo gde bežimo, da mi pobegnemo u ozbiljne stvari. Da mi u te ozbiljne stvari pobegnemo i da kažemo sledeće. Što se građana Srbije tiče, ja mislim da su oni videli šta izaziva najveću nervozu. Umesto, kao u normalnim zemljama, kada opoziciji pomenete izbore, oni skaču od sreće. Poslaniče Obradović, možete da ne dobacite. Samo u našoj zemlji, kad im neko pomene izbore, oni beže kao đavo od krsta. I ni za živu glavu, samo da ne čuju tu reč izbore. Hoćete da vam kažem zašto? Zašto je ovo važno za građane? Važno je da bi videli o čemu se radi. Zato što je njima važna samo jedna stvar, a to je gde i kako će oni da se smeste. Znaju oni da ne mogu ništa da urade. Znaju da ne znaju ništa da urade. Znaju da nikada nisu ni mislili da nešto urade, niti da nešto ponude. Ne govorimo svima, govorimo pojedincima i znaju oni na koga se to odnosi. Ima tu i odgovornih ljudi i ozbiljnih ljudi. Ima tu sistemskih stranaka koji tekako dobro znaju da obave svoj posao i da nađu pravu meru za kritiku. Ali ima onih koji na pomen izbora su se strašno uplašili zato što znaju da više neće biti lepe plate u Skupštini, da više neće moći da viču, da urlaju, da više neće moći da tuku žene kao što su ih tukli izigravajući heroje.
i da više neće moći ambasadori da im priskaču u ponoć da bi im doneli još 1000 glasova da bi mogli da budu ovde u parlamentu. Zato što neće moći da im pomažu ambasadori, zato što im neće faliti 1000 glasova, nego će im faliti desetine hiljade glasova da uđu u ovaj parlament. E zato ambasadori neće moći da im pomognu. Vidite, još jedna stvarno veoma, veoma važna stvar oko budžeta. A to je... Poslaniče Obradović, molim vas, ja ću vam odgovoriti. Ja sam gospođo Gojković, upravo pošto on govori da će neko da govori toliko i toliko, neću da nastavljam dalje, sačuvaću ove važne stvari koje sam mislio da vam kažem oko budžeta za sutra, da bih mogao njima da objasnim i da ih naučim jednu stvar. O njoj je Hemingway govorio, znate ko je Hemingway? On je govorio da onaj ko pobeđuje nikada se ne zaustavlja i nastavlja da pobeđuje. Ja ću taj posao da nastavim da radim. I sutra ću da nastavim da radim i sa vama to će prilično dugo da traje. Hvala vam i izvinite što sam ovoliko. Hvala svim poslanicima koji su danas uzeli... Mogu? Jer smijem da kažem nešto? Ako smijem? Da. Eto, dozvolili ste mi. Zahvaljujem. Da, bez batina. Znači, želim da se zahvalim svim poslanicima koji su danas uzeli učešće u raspravi, kako strankama koje podržavaju vladu, tako i opozicijnim strankama koje su imale priliku da govore, kako ne želim da uskratim opozicionim poslanicima 10 minuta vremena, a sada je 8 minuta do 9, nastavit ćemo sutra da bi mogli 20 minuta da izlažu i da vode dijalog o budžetu koliko znaju sa predsednikom vlade. Hvala. A nastavit ćemo 10, pitanja su i nakon toga nastavljamo budžetu.